prvi prenos koji sam radio, bila je Francuska liga 1 utakmica Clermont-Lorient. Prvo što sam uradio kad sam dobio raspored, uključio sam menadžera i ušao sam u oba ta kluba. Pa vidi, imali mi takve situacije, imali smo baš ozbiljne svađe, ozbiljne uvrede su tu padale. Ta igrica mi nekako kroz neki viši nivo. Glupo mi je čak i da kažem da je igrica. What's up boys, dobrodošli u novi video iz podcast formata posle malo dužeg vremena, a danas je sa nama Filip Marković, komentator sa Arene Sport i jedan od sportskih novinara novije generacije. A današnja tema vezana je za gaming, konkretnije za Football Manager, gdje će kroz razgovor Filip sa nama podeliti njegove uspehe, sejvove, igrače, i da li je i koliko je sve to uticalo na njegov posao. I još mnogo zanimljivih stvari. Pre nego što se bacimo na glavni deo videa, zamolim vas da ako ste novi ovdje negdje, ostavite like, ostavite subscribe, a ja vam želim da uživate u nastavku ovog fenomenalnog razgovora. Ajmo da krenemo od samog početka, jer verujem da niko ko krene, ko uđe u taj gaming svet, pre svega tih fudbalskih simulacija, ne kreće sa menadžerom, nego uvek bude neki PES, neka FIFA, jer oni imaju najsličnije Master Liga i Career Mode, nešto najsličnije Football Manageru. Ipak kad imaš 10-12 godina, nije baš toliko privlačan Football Manager da kreneš sa tim. Ti se posle onako prebaciš na to s vremenom, ali ajde da vidim kako je to kod tebe krenulo. Sa čim je sve to počelo, pa se onda posle prebacilo na FM, dok budemo došli do FM-a da vidimo od kog je krenulo pa nadalje. A jesam, kako nisam, pa PES kad sam krenuo da igram, svi krećemo od Master Lige naravno. I sećam se evo ko sad si me dobro podsjetio na Master Ligu. Pošto navijam za Manchester United, obično sam birao taj klub i sećam se da je u Master Ligi nenormalno, ali bukvalno nenormalno dobro napredovao Alan Smith. To mi je bilo zapanjujuće. To je onaj plavi lik. Da. Ne znam da sećaš, on je bio bukvalno kao u menadžeru kad uzmeš, ne znam, Neymara dok je još u Santosu ili taj 2010 menadžer što sam spomenuo kad sam igrao sa Tottenhamom i ovaj drugar sa Aston Villom. Tad ja mislim bio, da li onaj Hernandez iz Palerma i Bubakar iz Fiorentine, tako nešto, oni su bili monstruozni. Tako, ovaj Smith je bio u Master Ligi, sećam se to, znači posle jedne sezone ili dve sve ocene su mu bile crvene, to je nešto neverovatno bilo. On je bio neki hidden gem, onako. Da. Se sjećaš možda koji je to PES bio? To mora da je bila neka legendarna petica, šestica, nešto tako. Mislim da je šestica, ali ne mogu da setim tako tih godina, jer nikada nisam ostao, znam mnogi ljudi se vežu za jednu generaciju PES-a. Ja sam, kako izađe nova generacija, ja krećem to da igram. Nikad nisam ostao na starom izdanju. I PES sam prestao da igram 2013. Ja mislim, od PES-a 13. Mislim da je on bio posljednji koji je bio dobar. Ako se sad dobro sećam. Da, 14. je bila baš down, veliki. 15. je to malo vratila sve, ali do 13. to je bilo to. Da, to je bilo top. A i to sam prestao da igram jer sam posle počeo, kažem ti, sa menadžerom. Tu sam isto ozbiljno razboleo, ako tako mogu da kažem. Ja se sećam perioda, mi smo tad, ne znam, koji smo razred bili, na primjer. Dođu ta dva drugara kod mene, niko ne ide u školu, bude me u 8 ujutro. Pa ne, stvarno, mislim. Ne, poznato mi je, zato se smeju. Samo što znam neke likove koji su to radili tako što su išli u igronicu. Ja nisam voleo to da igram u igronici i to baš nikad nisam praktikovao. Da, bilo je likove koji su onako svako svoj komp, znači svako za sebe, nema menjamo se, nego nemoj ti meni da gledaš šta ja radim, nemoj ja tebi da gledam kako ja slažem taktiku, prelazi rok, kao udalji se 10 metara od mene, gore nego kad se štiraju penali u PES-u, veruj mi. Pa mi smo tako i funkcionisali. Dakle, ja kad radim nešto, ne znam, kad dovodim trenere, kad skautiram igrače, može on da pogleda, zato što smo imali taj dogovor da i ja i neko drugi može da traži istog igrača, pa kog igrač prihvati. Ali kad radimo, na primjer kad dođe međusobni duel, ja ne gledam kakvu je taktiku postavio moj drugar. Ne gledam kako sam ja postavio taktiku također. Dakle, to smo imali baš striktne dogovore. Nije bilo malo da se viri, da se malo onako... Ne daj Bože. Aj sad da ćeš biti iskren, jesi igralo kod tebe kuće? Da, uvek kod mene. Jesi palio save kad oni nisu bili tu? Ma kako nisam, naravno, ali iskreno, oni su to znali, zato što ja ništa nisam mogao dodatno da uradim. Mi smo uvek prekidali save kad je onako bezopasno, što bi se reklo. Zapamti se koji je datum bio u tom trenutku, ja ne smem da odem ni jedan dan preko i to je bilo ne znam, 15. kolo Premier lige, nikakav naš međusobni duel usred sezone, na primjer neki oktobar, dakle ništa važno. Ali kad dođe transfer period ili nešto tako, to se igra dok se ne završi, nema stajanja.
Dobro, vi ste baš imali onaka striktna pravila i poštovali ste ih, to mi se sviđa, onako. Ne znam kako to ti dočaram da je to bilo vrlo ozbiljno i da smo... Ne, jasno mi je to. Da smo dugo tako igrali i kažem ti, to mi je, odmah bi se vratio u to vreme, stvarno. Dogovorimo se na save, lupam sad 5 sezona i onda brojimo, stavimo na papir koje kakve rezultate imao i ko je pobedio. I generalno forsirali smo to da kad počne save, da ne dovodiš ti. Aha, okej, realni transferi, da, ono kao sa svojim rosterom da kreneš, da. Tako je. Eventualno ako se desi da klub koji si ti izabrao u stvarnom životu u međuvremenu dovede nekog igrača, onda ti možeš da dovedeš ne baš tog igrača, jer možda neće preći, ali dovedeš tu poziciju, tako kakav tim imaš, tako kreneš. Da, to je ume da bude zanimljivo, a pogotovo ako su drugari htjeli da sarađuju, pa onda ako da prihvatite svi ta pravila. Ja sam imao drugara, mislim i dalje Gibo, eto živi tu 100 metara od mene, prepoznaće se u sejvu. Ne znam da ste vi imali neke svađe, rasprave, prepirke, ali mi smo imali jednu situaciju pa ćeš ti možda nadovezati i setiti se neke slične anegdote. Ajde, mogu to da nazovem anegdotom sad. FM osmica, ali smo igrali par godina kasnije. Neven Subotic je bio neki wunderkid, igrao je za Mainz ili drugi tim Mainza, svejedno. Mi smo igrali ono klasika, Zvezda Partizan, ne znam što nam je bilo tato zanimljivo. Danas nikad ne bi igrao tako Zvezda Partizan, ali ajde, ja znam u koje vreme treba da krenemo i ja sad naravno mogu malo da igram se kod mene, ja mogu malo da uđem da pogledam neke igrače pre nego što oni dođu. I ja vidim Nevena Subotića, rekao njega ću. I ništa, prođe jedan sat igranja, prođe drugi sat igranja, njegov red da onda idemo na izmenično, onako kupujemo igrače, prelazni rok. On krene da kuca Subotić, meni se samo javi. Ja rekao ne brate, ja sam hteo. Ne, gotovo sam, ne brate, molim te, ja sam hteo. Bukvalno imao sam papir u fioci da sam zapisao, to evo ti. Ne, i tu ubeđivanje 10 minuta i šta, lik se naljutio, otišao kući, nismo pričali narednih 10 dana. Ne, pa vidi, imali smo mi takve situacije, imali smo baš ozbiljne svađe, ozbiljne uvrede su tu padale, ali mi, na primjer, nismo imali takvo pravilo. Ako se desi da sva trojica želimo istog igrača, sva trojica šaljemo ponude, pa ko ima više para, ko da veću platu. Nije bilo to kao ja želim Nevena Subotića ili ti, pa ko je prvi rekao, nego pošaljemo i ti ja ponudu. Ne gledamo, naravno, ne gledamo kad ja šaljem ponudu, kad mu dajem platu, ti ne gledaš, pa onda ti šalješ platu i čekaš koga će da prihvati. I to je to. To pravilo mi se više sviđa. Najzanimljiviji save kog se sećaš da si imao? Ako ne računamo to sa drugarima, pošto mi je tu bio svaki save zanimljiv, zato što ima onako značaj izuzetno veliki. Apsolutno onda save sa Crvenom zvezdom, kada sam igrao sam protiv kompjutera, što se kaže. Uspeo sam da osvojim Ligu šampiona, naravno bez ikakvog save loada. Nije bilo? Ne, pa to nikad nisam radio. Ja iskreno ni ne znam ljude koji rade taj save load, ali... Evo, mene si upoznao, ja sam ponekad radio. Ali pričat ću ti ja o mojim uspesima, ne veze, završiti sa ovo, ćeš da vidiš onda kakve sam ja uspehe imao. Što se tiče tog sejva sa Zvezdom, ne mogu da se setim koja je godina bila, ali sećam se da je Marko Pavlovski bio ubica u menadžeru, pogotovo za to naše tržište neko. Njega sam doveo, sećam se da je on bio dečko koji je stvarno nenormalno dobar bio. On je možda, ako se sad dobro sećam, bio jedan od, odnosno nije jedan od, nego možda i najvažniji fudbaler. On je bio wunderkid za naše klubove FM12 ili 13, tako nešto. To je, mislim, bilo sezona pre onih Orlića iz Litvanije, kad je on bio kapiten. Vidi, vrlo moguće, ne mogu ništa da tvrdim, ali znam da mi je on bio bog i batina u tom menadžeru. Znaš da što znam? Zato što posle tog Eura on je otišao u Porto, a svi su ga dovodili iz Ofke. Tako da, ja sam... Onda je bio FM12 ili 3, znači pre toga. Jel se sećaš možda, čekaj, šta si rekao, koji ti je najveći uspeh bio u tom sejvu? Osvajanje Lige šampiona. Koliko ti je trebalo? Dosta, baš dosta. Baš dosta. Pa slagaću te što god ti kažem, ali baš dosta mi je trebalo i sećam se da sam tako odvratno osvojio Ligu šampiona da je to bilo strašno. Kao prvo imao sam neverovatnu sreću u žrebu, to nikad u životu nisam video. Sada me pitaš koje sam klubove izvukao, ne mogu da se setim, ali znam da sam s njima pričao. Čak imam i na kompjuteru napisano, ako uspem da izvučem, jer sam pisao nešto, voleo sam sve to da zapisujem, koje sam klubove izvukao u žrebu i sećam se da sam tipa samo jednu utakmicu nokaut fazi dobio u 90 minuta. Sve ostalo produžeci ili penali. Se sećaš protiv koga je bilo finale i rezultat? Finale je bilo, mislim, protiv holandske ekipa, da li PSV ili Ajax. Neverovatno sreću u žrebu, to u životu nisi vidio. Se sećaš rezultata u finalu? Baš 0-0 penali.
A i tu si prošao Da. pa Ne, ti si ba... katastrofa, ali dobro. Ne, nije katastrofa, vidi, cilj ne bira sredstvo, znači ono... Tako je. I sećam se da sam redovno, to verovatno te igrica pogura što se kaže, redovno sam bio tu oko četvrtfinala, ne znam koliko sezona za redom sam dolazio tako minimum do četvrtfinala i onda ispadnem na primjer od Real Madrida ili od Barse ili od Uniteda, ne znam, Chelsea i onda mi otvorio žreb. Bukvalno sam imao jednog jakog protivnika i to je bila neka italijanska ekipa, da li Milan neki, tako nešto je bilo. Sve ostalo je onako srednja klasa, da kažeš. Posle tog trenutka kada to ispuniš neki cilj, jel čekaš novi FM ili se pali novi save? Kako ide to kod tebe? Ne, posle toga sam završio sa tim FM-om i čekao sam novi, krenuo sam nov save. Tada sam krenuo da forsiram save-ove sa nižim engleskim ligama. I onda mi je to bio cilj da uvedem neki klub u Premier ligu, neki klub koji nikada nije bio. Dakle, ne kao da vratim Charlton, da vratim Portsmouth, ne to, nego da uvedem klub koji nikada nije bio u Premier ligi. To nisam uspeo, nisam imao strpljenja, ne kažem da ne bih uspeo. Verovatno sada igraš 10 sezona s nekim uspeo bi sigurno. Ali nisam imao strpljenja za tako nešto i eto, kažem ti sad, pre 2 godine, pre 2 sezone sam krenuo to sa Fleetwoodom, uveo sam ih u Championship i onda sam otišao iz kluba, ali i pre toga, davno pre toga sam vodio neke niže razredne engleske klubove, ali nisam stizao do Premier ligi. Eto, da se nadovežemo o tome što si sad pričao, šta je to magično kod Fleetwooda, jel bi preporučio Fleetwood kao neki naredni save za neke od naših gledalaca, da kažem? Jel može da se napravi dobra priča od toga? Ti sve zavisi kakav si tip igrača. Čim igraš Ligu 1 ili Ligu 2 ili Championship, verovatno znaš koliko utakmica imaš u opticaju, to je liga od 24 kluba, imaš 2 kupa, tako da sezona je izuzetno duga, sezona je izuzetno naporna. Sad ko voli takav tip save-a, ja mu naravno preporučujem. Ja volim, ja uživam u tome, uživam u engleskom fudbalu generalno i nemam ništa protiv. Naprotiv, ja svakom bi preporučio, ali sad ko ima živaca, to ne znam. Ne, ima likove koji vole te RTG save-ove, koji vole da krenu iz mnogo nižih liga od Lige 1 i Lige 2. Ja znam ljude koji kreću iz 10. lige, ja ne znam kako imaju živaca za to. To je baš ekstremno. Ne bih ja mogu baš iz 10. lige, ali Liga 1, Liga 2, to mi je onako sasvim ok. Pošto jedno vreme sam baš dosta pratio Ligu 1, nekako mi je Fleetwood tu bio, nekako mi je prvi zapao za oko pre ne znam koliko godina i krenuo sam njih onako intenzivnije da pratim i to mi je ostalo. Zanima me kako izgleda tvoj stil tvog save-a. Recimo ja volim da kad uzem neki klub da vratim neke legende koje su pri zalasku karijere kao da pomoglu, a pogotovo koji je klub u teškoj situaciji. Da malo spojim neku realnost sa tim, u tom smislu da bude zanimljivije i meni, a i ako radim kao neki serijal na YouTube-u da bude zanimljivije ovima koji gledaju. Kako ti igraš? Koji je tvoj stil? Uvek gledam samo rezultat, to mi je najvažnije i tako i dovodim igrača. Imam neki svoj ritual, imao sam dugo jedan svoj sistem, odnosno jednu svoju formaciju i taktiku koju sam testirao. Onda sam prešao na totalno drugi sistem, a generalno prvo što uradim kada krenem save, prvo dovedem trenere i namestim treninge. To mi je apsolutno najvažnije od svega. Znači ti si onako baš direktan i onako ideš prema cilju, onako nema nostalgičnih priča kod tebe. Nema kakvi, ne, zato što se ponašam, ja sam zaluđenik bio, stvarno sam ozbiljan zaluđenik generalno za fudbalom, za engleskim fudbalom i zaluđenik sam, tako radim inače kao scout i zaluđenik sam za sve te detalje, za taktike, za skautiranje. Meni kad dođe transfer rok, ja potrošim ne znam koliko dana na transfer roku. Uopšte ne gledam to kao sad, ne znam, da uzmem sad Zvezdu i kao da vratim ne znam koga, neću da lupam sad imena. Ako mi taj igrač ne znači, ako ne može da mi donese rezultat. U Zvezdi možda ne, ali neki klub koji je recimo, ajde uzmemo englesku ligu, neka Liga 1, Liga 2, pa ne znam iz fazon, ajde da sad da lupim MK Donsi i sad u ovoj situaciji vratiš Dele Alija. To je druga stvar, zato što ako ti dođe Dele Ali u MK Dons, ti možeš sa njim da napraviš razliku, ali da dovodiš nekog koji ima, ne znam, 40 godina da bi se pisalo kao to me ne zanima, to ne. I ako ima, ne znam, acceleration 7, a treba da igra na nekoj poziciji gde mi treba brzina, njega ne dovodim, ne zanima me to uopšte. Znači gledam samo, što se kaže, cilj opravdava sredstvo, gledam da se napravi rezultat i tako dovodim igrača. I zato krećem
ultra sam onako temeljan, veliki sam perfekcionista generalno za sve u životu i gledam, krenem od trenera najnebitnijih do bitnih, do najbitnijih onih stvari, namestim treninge i onda kreće polako da se sklapaju kockice, što bi se rekao. Imam uvek svesku sa strane kada igram i zapišem, na primjer, ako uđem u neki klub gde ne znam baš veliku većinu igrača. Zapišem, na primjer, na papir koja mi je pozicija neophodna, zapišem na kojoj poziciji imam dobre igrače, a jurim to mesto na terenu da dovedem i tako krećem u sebi. Nikada nisam igrao ležarno, zato što nikada nisam to shvatao, koliko god ovo bolesno zvučalo, nikada nisam shvatao to kao hobi neki. Sad u poslednje vreme to radim zato što nemam vremena, pa uđem malo da vidim šta se dešava i po timovima ovako kako je ko ocenjen, ali pre kada sam igrao to intenzivno, to je bilo vrlo, vrlo ozbiljan nivo. Onako. Mnogo ljudi će se poistovetiti sa tobom i načinom na koji igraš. Ja sam možda u manjini, što se kaže, ovaj moj način i stil. Opet, velika većina igra na neki način kao i ti. Ok, volim ja tako onako, znaš, da gradim nešto i sve, ali mora da mi ima malo te romantizacije. Bar zrno toga da bi me radilo dovoljno. Eto, to se meni tako sviđa više. Svako ima svoje nešto. Napomenuo si Alana Smitha za PES i za Master Ligu kao nekog najboljeg igrača kojeg si ikad imao u nekom sejvu. Evo, znaš možda za Football Manager koji ti je bio? Ti ostavio neki igrač, ostao u sećanju onako, iz svih FM-ova koje si do sada imao? Da li s drugarima, da li sam, da li online, sve jedno? Spomenuo sam ti Abela Hernandeza, Kuma Babakar, oni su bili u istom menadžeru, ne mogu da se setim koji je to menadžer bio, možda baš 2010 ili 11. Sećam se Kuma Babakar, njega sam dovodio, ako se ne varam, iz Fiorentine, Abela Hernandeza, ako se ne varam, iz Palerma. Oni su bili monstruozni, dakle njih ako dovedeš, odnosno jednog od njih ako dovedeš, ti si na konju. Sećam se naravno Neymara, dobro, mislim, njega se svi sećaju. Sećam se, na primer, ovo nije daleko od toga da je Wunderkid ili bilo šta slično. Zaboravio sam da ti spomenem da mi je Sunderland jedan od simpatičnih klubova, oni su mi tu u vrhu. Sunderland sam skoro vodio i sećam se da sam doveo Matetu na poziv Crystal Palasa. A on je imao, pa ne znam, možda na 20 utakmica je postigao 22 gola. To stvarno dugo nisam vidio. Za tako nebitnog igrača, po znacima navoda, oduševio me. Da li si preko FM-a možda počeo da pratiš neku ligu ili neki klub, ali pre svega ligu, i da si je posle komentarisao i da si onako, ne tražio, ali onako da si bio, da kad si čekao raspored, rekao si, daj mi tu ligu, samo daj mi te klubove, to ja hoću komentarisati. Nekako mi vuče, možda ja grešim, ali mi vuče sad dalje to od FM-a, Argentinska liga i Južna Amerika. Tako. Zatvara Herrera, loša reakcija, evo Senona, evo šanse, Matador! Jao, eto, bravo, sad si me dobro podsjetio. Ja sam u Argentini imao sam briljantne sejvove, stvarno i nezaboravne. Ali kažem ti, ne mogu svega da se prisetim jer sam mnogo igrao menadžer, imao sam mnogo sejvova, mnogo klubova i onda zaboravim. U Argentini sam imao neke strašne sejvove, stvarno, i sa Bokom, to je jedina liga gde sam uzeo vodeći tim u ligi. To je bila Boka. Dobro, sa Bokom naravno osvojiš sve, ali vodio sam tipa i Vélez Sarsfield kada je u tom trenutku bio izuzetno loš, Defensu i Justicia, Lanus. Ta Južna Amerika, to je potpuno ludilo, ali potpuno ludilo. Jel ima to sad danas na tvoj posao uticaj? Onako, nadovezujem se na sve te godine unazad, na sve te sejvove, na sve to što si igrao, onako. Nauči čovjek dosta, pogotovo za taj posao koji ti radiš, onako može mnogo da pomogne. Nauči dosta i može mnogo da pomogne, to si lepo rekao. Ja nisam uz FM počeo da pratim ligu, ali sam izabrao tu ligu zato što sam je pratio u realnom životu, što se kaže. Dakle, ja sam i Ligu 1 počeo da biram na FM-u zato što sam pratio engleski fudbal i izabrao sam, ne znam, neki klub iz Argentinske lige zato što sam pratio Argentinsku ligu. Ali što sam duže igrao, što sam dublje ulazio u taj save, mnogo sam više intenzivnije pratio dešavanja u toj ligi u stvarnom životu. Još više sam se zaljubio, da kažeš, još više sam postao inficiran tom ligom. I
Pa svakako da ima uticaj. Menadžer može stvarno dosta da ti pomogne oko ovog posla, pogotovo kada si na početku, kada radiš neke lige koje ne poznaješ. Ja se sećam, prvi prenos koji sam radio, bila je Francuska liga 1 utakmica Clermont-Lorient. Veze s mozgom, nemam ništa, ni o Clermontu, ni o Lorientu, ne znam, ukupno 3 igrača iz ta 2 kluba. Prvo što sam uradio kad sam dobio raspored, ušao sam u oba ta kluba, uključio sam menadžera i ušao sam u oba ta kluba. Da vidim kakvi su igrači, šta su im vrline, šta su im mane, na kojim pozicijama mogu da igraju. Malo se pripremiš, onda ti, mislim, ti informacije o klubu možeš da nađeš i na internetu, ali sigurno da može dosta da ti pomogne, mislim dosta. Može da pomogne menadžer i znam veliki broj kolega i novinara koji igraju u FM. Ja i dan danas tvrdim da čovjek može da uči svake situacije, pa čak i iz igrica. Ja sam prvi primjer koliko sam stvari naučio iz toga. Ti koji to radiš, sad onako kad vratiš film i kažeš da nije bilo toga, da li bi ja ovo radio danas možda? Kako ne. Ti možeš, menadžer je jako onako detaljna igrica, znaš i sami, znaju tvoji gledaoci. Ti kroz menadžera možeš da naučiš, pogotovo ako krećeš kao klinac, ti možeš kroz tu igricu da naučiš i nešto novo o taktici, o fudbalu generalno, tako da ako mene pitaš, ja bih svako preporučio da igra menadžera. Meni je to nekako, ta igrica mi nekako skroz neki viši nivo. Glupo mi je čak i da kažem da je igrica. Baza podataka je ogromna, mnogo stvari je dostupno tu. Meni je to predobro. Evo sad kad pričam s tobom, veruj mi da razmišljam sad, evo kad završimo razgovor, da upalim i da nastavim. Trenutno sam u save-u, ne u ovom trenutku, ali trenutno imam gde vodim Sunderland. Sunderland Till I Die, je li ima uticaj film na save? Pa jeste, mislim, kažem ti, Sunderland mi isto među među klubovima koje simpatišem. To što kažeš, to je isto prelepo su sve sastavili, nema šta. Da se sećaš Lija Cattermolla? Ma kako ne, pa teo sam da ti ga spomenem kad sam ti rekao da ima nekoliko igrača koje gotivim. Lee Cattermole, ajde, nije neki majstor sa loptom, svi znamo po čemu je poznat, ali on je legenda. Da je pa upasanom dresu meni. Da, legenda. Teško da u nekim drugim ligama možeš tako da popamtiš neke igrače koji nisu super zvezde tih liga, znaš, sem ako nije engleska. Ja ne mogu da poredim engleski fudbal iskreno ni sa jednim. Može nemački, zato što Nemačka isto ima, ja sam pratio Bundesligu isto jedno vreme intenzivno, Zweite i treću ligu, zato što Nemačka isto ima tu kulturu, takve klubove, ti sad da pogledaš Zweite i da pogledaš treću ligu Nemačke, tu imaš ogromne klubove, bivše šampione, čak i bivše šampione Evrope, a ne Nemačke. Tribine su popunjene skoro do poslednjeg mesta. Ovo ostalo, nema mi tu kulturu, nema mi taj kult nekako, engleski fudbal mi je onako klasa za sve, posle toga nemački i stvarno te lige su nekako, ali kažem ti, engleski fudbal, da mi daš sad Ligu 2 da komentarišem, meni je to idealno. Gregori, njegov centar šut, Ajde da daš recimo par nekih klubova i par nekih izazova za ove koji nas gledaju da probaju sa nekim klubovima koji bi im ti predložio. Derbi je tek ušao u Championship. Uveo ih je naravno Paul Warne, kao drugi čovek koji je majstor za promocije. I Derbi se sasvim lepo pojačao. Možda bi neko mogao da proba sa Derbijem, sada da ga odvede do play-offa uz par pojačanja. A što se tiče Premier lige, svi su tu klubovi jaki, realno. Ali nešto ja mislim da kada bi neko uzeo West Ham, da bi posle 3 sezone mogao da se umeša gore za vrh. Jer sad je West Ham doveo nekoliko dobrih igrača, pogotovo ja to gledam odmah preko menadžera, to je baš dobro, onako može da se uklopi. Došao je Summerville, vamo imaš Bowena, imaš Kudusa, Paketu, Ward-Prowsa, Skilkruga. Da. To može ozbiljno da deluje. Ja ću uzeti sigurno ponovo Sunderland i Fleetwood. Pominjali smo Argentinsku ligu, ja bi dao neki izazov
sa nekog van evropskog kontinenta. Iako mi i dan danas nije jasno kako ta liga funkcioniše s onom aperturom i onim stvarima, ali ima ljudi koji vole malo da šire vidike i da igraju neke sejvove i van Evrope. Vidi, to ti je potpuno ludilo, tu je potpuni haos, ne postoji više apertura i klausura. Ko ne prati argentinski fudbal, ako uključi sad menadžera, verovatno će se šokirati. Ja dugo nisam igrao argentinsku ligu, ali šta je poenta? Ti u Argentini imaš 28 klubova, ja mislim. Igra se svako sa svakim, ali po jednom, dakle 27 kola imaš. Šampion je onaj ko osvoji najviše bodova. To je jedino što je tamo jednostavno i što je normalno. Ovo ostalo, sačuvaj kožu. Ti imaš tamo 3 tabele, jedna određuje ko ide u kontinentalno takmičenje, odnosno Libertadores i Copa Sudamericanu, a ova odlučuje ko ispada. Sad, Argentinski fudbalski savez je promenio od ove sezone da na toj normalnoj tabeli, gde se gleda ko je šampion, sad i na toj normalnoj tabeli jedan klub ispada. Dakle, u sezoni ko osvoji najmanje bodova, on ispada, a drugi klub koji ide u niži rang, računaju se koeficijenti tako što sabiraš bodove iz prethodne 3 sezone pa deliš sa brojem utakmica. Jako je komplikovano. Komplikovano je za ljude koji ne prate. Ajde, ko prati, jasno mu je kako se to računa. A tamo je, ali stvarno neću preterati, tamo ti je svaki klub izazov. Ali bukvalno svaki, zato što isto ovo znaju ljudi koji prate argentinski fudbal tamo. Evo ti čist primer. Baraka Central, na primjer. Baraka Central ti je u Liga kupu, koji se završio recimo pre mesec dana. 2 meseca u stvari. Da, pre 2 meseca. Liga kup se igra u 2 grupe, A i B grupa po ne znam koliko, 14 timova. Barakas je u svojoj grupi bio 3. na tabeli, imao je bod manje od River Plate-a koji je osvojio grupu. I Barakas se plasirao u četvrtfinale, što je bilo veliko iznenađenje. Ispao je u četvrtfinalu od Estudiantesa koji je osvojio Liga kup. I sada, znaš, Barakas je beležio dobre rezultate. Dakle, ti si bio 3. na tabeli, imao si isti broj bodova kao drugi, a drugi je bio Argentinos Juniors i samo bod manje od prvog River Plate-a. I ti kad pogledaš, to su sjajni rezultati. Odmah po završetku Liga kupa kreće domaće prvenstvo. I sad ti misliš, očekuješ da će Barakas da nastavi u tom ritmu, mislim da će da igra solidno. Evo ti Barakas posle 8 kola ima 5 bodova. Posle 9 kola u stvari ima 5 ili 6 bodova, dole na dnu, pretposlednje na tabeli. Dakle, hoću ti reći da je tamo izazov bilo koga da uzmeš. Tamo klub koji je prošle sezone, na primer, bio 6. na tabeli, ove sezone će biti 24. Bukvalno nema pravila. Sada su ti u vrhu tabela Argentinske lige Velez Sarsfield, ne Velez, Union, Racing, ajde Racing je velikan, Union, Racing, Huracan i Talleres. Znaš, oni će sledeće sezone biti u donjem delu tabele, gotovo da sam siguran to. Jer bukvalno, to se ne zna tamo ko pije, ko plaća. A pazi, je da dolazi do velikih promena u igračkom kadru, na primjer taj Barakas, o kom sam ti pričao, nisu oni kao prodali glavni igrača, ostao je čak i trener i sve, ali nešto se desi, to nema objašnjenja. Tako da, tamo koji god klub da uzmeš, to je veliki izazov, čak i ako uzmeš Boku ili River, vodit ćeš borbu za titulu, jer imaš tog drugog večitog rivala sa kojim ćeš se klati stalno, a Libertadores realno možeš da osvojiš, ali realno brazilski klubovi su ispred jer su jači, bogatiji i veći su favoriti. Hvala ti puno što si bio gost u videu, što si podelio neka svoja iskustva, neke svoje sejvove, neke svoje igrače. Malo preporučio neke klubove i neke sejvove s kojim bi ovi ljudi koji nas gledaju mogli da izazovu sebe pre svega, da se malo igraju, da malo vide svoje neke limite dokle mogu da izguraju, da ne budu to samo top ekipe koje su finansijski već obezbeđene, nego da iz moje priče onako malo ih motivišeš i ti, pa i ja nešto sam i radio na svom kanalu generalno i ovako kroz priču sa tobom da počnu neki sejv, pa ko zna, možda im taj klub priraste srcu, pa danas sutra za početak nabave njihov dres, pa odu na neku tekmu, pa upoznaju ljude, šire kontakte, mislim tako počinje, čuli smo milion puta da je od FM-a krenulo nešto tako, pa se to sve raširilo, tako da ako ti imaš nešto za kraj, neku završnu reč. Nemam ništa osim da ti se zahvalim na pozivu,
bilo mi je baš lepo da pričam, malo i da se setim tih starih dana i starih sevova. I sad, eto, kažem ti, sad mi se probudila želja da opet uđem i da igram, pošto stvarno dugo nisam igrao. Tako da ću baš, odnosno sad ću vidjeti šta mi se dešava tamo sa Sunderlandom. Drago mi je ako sam malo pomogao da se vratiš, ali samo na dobar put, nemoj onaj toksičan put FM-a. Znamo može da odvede na dvije strane, tako da ja se nadam da će odvesti na dobar put, ali to zavisi od rezultata. Hvala ti puno, Filipe. Još jednom da se zahvalim Filipu što je odvojio svoje vreme i bio deo ovog videa i podelio sa nama neka fenomenalna iskustva iz Football Managera, PES-a i ostalih fudbalskih simulacija koje su, kao što je i sam rekao, dosta uticale na njegovu komentatorsku karijeru. Vama hvala što ste ispratili ovaj video. Nadam se da ste uživali, da ste se lepo zabavili. Pišite mi dole u komentarima kog biste narednog gosta volili da vidite za ovakav koncept videa. Naravno, također, ako ste novi ovdje negdje, lupite like, lupite subscribe. Zapratite Filipa na Instagramu, link je dole u opisu. A do nekog narednog sličnog videa, do nastavka nekog serijala ili do nekog narednog fudbalskog izazova vi se pretplatite na kanal, bacite po neki like što da ne, a mi se vidimo mnogo brže nego što mislite.